naši bre niko da dođe. Bola. Ajde,
Dobre, dobre. Mogu evo da šutiram. Come on.
bre, džola, jebote, evo. Ostavi džolo, evo on trza ide. Damire, gađa i Simu i ovo. Bravo. Sam,
Dobre, Đulo, dobre, mali. Ove, zagradio te čovjek, šta će? Krenite, krenite! Ljudi, Đulo! Sam, sam! Pusti malo, preši! Ili bre. Evo,
Opsaj bi bio. Pa vidim da nije svirao ništa ovaj, da vidim. Ajmo.
Imaš srle, ti imaš i oču tamo, bre. Idi Luka. Tolo, pa gdje mu daješ viždu uopšte? Ajde, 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 aj
Zašto maš ovaj? Fuj fol ovaj napravio je. Thank you.
će su da prođe. Mislim da imamo da dva para se. Ajmo, plavi! Ajmo, plavi! Oh.
Može njemu ovaj teren odgovara, a to je vreme. Nije prvo ligaški grad. Jočo, vati je! Gde je Jočo? Thank you.
Baš teren, pičku, stara. Kako može bude opšen? Nema opšen. Nema opšen. Nema opšen. Dobro, mislim da pričam moralno. Opšte ne može da bude. Da, bolno. Da je vrati u hrvog toga da se nas tako vrati. Ova puno lopu na prvog. Ali je vratio naprijed, da je samo vratio što nazad i da ovo ne mogu rešiti. Svako kretanje lopte naprijed nije... Uve!
Vidite bre, u kurac, čuvalika lopta, ko tu je vidio, mogu skočiti mi, jele. Nije ga dirno, bre, koji pao si. Nije ga dirno, evo ovako što je. Moraš nekog da... Ovo, hvati mi, ovo. Ovo, hvati mi, ovo.
Luka! Dođe Luka! Mala, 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 možija, možija! Offside. Bravo, Sule. Polako. Hajde,
samo teda da ovi vaši trenirati. A ovi će puni sami, ovaj klipu da dobro. Ok, nika ekipa, no koliko še to nejače ekipa u kuće? Šta nisi će, da vidiš sad kad ti počine deli? Koliko su bolji? Kupno oni na meni na teren, veliki na ovoj sad brod igraju dobro. Oni treniraju, oni treniraju. Oni treniraju. Ja! Ajme, Luka! Vidio to što nismo dva penala. Nije promašio to, ali mi govamo to. Kurko. To mi je bilo opće i nismo imali. A da li nam gol 7 minuta, 8 bez dana. Bez veza. Ko? A nema ništa. Ono da uzem bolje sigurno. Ma da bi trebalo na našem terenu, u našem dvije terenu. Imamo pravo ligaše na tom terenu. Bilo da ne. Ava, sad. Igraj, mir, mir to! Mir, mir to! Imaš leđa! Radio Bože. Pit je. A to mi će izgubila 6-0. Nemanja ovdje u centralu. Pravo je Žigi, tvoja lopta. Dobro,
Pa gdje bre sad opce gre? Gdje levo ti? Sad nije bio opce. Čim viklu opce ti dižeš bre, u sraku jedan bre. Sad opce nije bio opce. Вот ты бог. Смотри, игры, кульба, приставок, видите, я вот и мама. Пойду сад. Luka, bre! Ajde, sad konče! Ajde, sad konče! Hajde pored njega, ajde pored njega. Gledaj! Gledaj ti njega. Bravo! Bravo, Rađu! Aplauz! Jeste, loptu šutno. Jeste, u pravu si. Pa niste evo prekršaj da sudiš ako već nije bilo. Bravo! Ne mora da, ne mora da bude penal. Ali ne mora da sudiš prekršaj kontra, bre. Kontra faul sudiš, bre, alo. Ti, sramota, bre, evo te, Bog. Sme da čuje igrača usta, jebem te, sudija da te jebem. Sve bre, mato bre, koji tebi kurac bre? Thank you.
A što malo pre, nisi rekao? Pa gde malo pre? Je li bilo malo pre prekršaj s tebe? Gde? Sad u 16 metra. 16 nije van bio ovo. Nije veze, je li bio prekršaj? Bio. Od koga? Od našeg igrača? Nema veze, ali sudija nije svirao. Svirao prekršaj za vas. Pa dobro, ali sad nije bio prekršaj, nije ga ni svirao. Sad nije ga pipno. Oj, je, nije ga pipno. Te prišao mu da ti tu loptu. Kakve veze ima? Neka vrati kad već snima, neka vrati gol, što je na gol i nije. Samo raza lopta upućena, svaka lopta upućena napred nije ovo. Napred? Napred, napred, ovaj lopta išla napred i ovaj ujavio. Kako nije opće, te ovaj lopta ti idu u nazad? Nikad u životu ne može bude opće, nikad. Lopta napred kad je nije opće. Nikad, samo treba nazad, unazad lopta. Samo nazad može da bude ovo. Unazad? Aha. Alo ti vera, brate. Alo tebi vera. Ti što znaš, alo ti vera. Dobro, ja ne znam. Alo ti vera. Lopta napred nije opće nego u nazad. Nikak, on je njemu uputio loptu ovako i ovaj samo uputio. A te me uputio bez... Uputio mu napred loptu, on te kod gola. Da, vratio vamo nazad, on bi bio opće. Ajde, teško. Ima veze. Ima veze. Ima veze, ali neće budete malo. Malo pročitaj pravilo. Samo neće. Ko je pravilo? Ti ćeš mena pričaš o pravilu. Ajmo bre. Ti ćeš da mi pričaš o pravilu. Pa ja sam taj fudbal igrao možda jedno... Koliko si igrao ti bre? Koje godine si igrao? Ovde ne, bako, ovo je kurac. Sve gdje si igrao? Pa gdje sam igrao? Ovo bre. Gdje sam igrao? Ja sam igrao sa Beljuzom fudba bre, ali... Pite ljude, pite... Ja sam igrao, stvarno dobro fudbal. Jesi čuo za Zeca? E, kad budeš pitao u kuću u Zeca, evo onda... Morat ću da pitam. Da, bome. Pite Banucu. Evo, sad je opet. Ne, pite Banucu, nikog više. Baneta pite. Bare, ti Nivetića. Pitaj njega za Zeca iz Boljica i on će ti kaže kakav je futbol bio. Kako čas? Moje priče što kaže priče. Budio sam futbolski kuk. A čekaj sad. A ne, ja tebi kažem, ja da ti ne vidim ti drugo. Lopta u napred. Pa vidi šta bo. Ja ti udio. Pa vidi šta bo. Sa dvije noga. Zašto gdje ovaj mali igra futbol? Gdje igra ovaj mali futbol? Ovaj mali. Prvoligaš igra. Prvoligaš igra. I znaš ti je to sin? A sad dve noge. Jesam ja rekao da nije? Ajde, molim. Jesam ja rekao da nije? Dobro. Nema problema. Nisam vidio. A nisi vidio. Što mi napad to sad? Ako je pošto sudija. A što je pošto sudija? To ti ja kažem. Pa dobro moj, ti ne znam. Ma on je sad gori. Pravim ja s tobom. Ba luči nikog više. Ti taj se. Ja sam taj se. Da znaš. Sjedio, ali... Ne, ne, ja to ne podržavam. Vidi, da bi znao ti kako oni u kuću ramo čuli, pa to ali nije fazon da neko ovdje u polomi noge... Da sam, dali smo mu igrača, a koje si godiš ti? 58. Oni dali jednog od najboljih igrača. Igrao sam sa Lolitom, znaš sa Lolitom? Pa pitaj me samo njega. I ništa je ovoga, da. Ali što je ti kure? Ja ti kažem ko čovjek. Kažem ja, neka pobedi goće, nema baš dobro briga. Ja sam mure i majim kukom. Zašto će... Vi ste ovaj, evo sad mi vratio, sad je mu treba zakrati. Moj mi vratio sad. Nije moj, evo. Moj, evo. Nije moj. Ovaj kod toga. Ne, moj zec, prijatelj, slušaj.
sudije su kurac, imaju pare. Oni, oni su sve izrobačili. Seba. A to što si ti igrao, to je bilo lep kuda i nisam su ovdje uzimali kao. Ne mogu, nisu mogli da uzimaju kao sam. Znači koliko oni, koliko je Bane Predo, inspektor ti je bio Predo. Znam, Predo sam tu. Predo, on je jedan od najboljih bio. Molita. Cijelu noć sam molili da dođe da igra. Došli. E zato što me nije interesuo pare i sve. Ne, ja sam iz Božica. Ja, da li živi prema ono prema tu žeci? Eto, prije se kuće da kako ima biće, se vidi da ono prema tu žeci. Da li živi prema ono prema tu žeci? Gure, ne mogu se znao koju. Ja mislim da jeste, ili ne, nije, nije. Sin je sad uvijek, nije. Ostao, svati uvijek. Да, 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 да